Od jutra situacija u Sremu što se tiče vremenskih prilika idilična, ali na graničnom prelazu Šid moglo bi se reći više haotična. Kolona je duga skoro 10 km, a vozači teretnih vozila čekaju oko 10 časova. Obzirom da nismo dobili saglasnost od nadležnih iz granične policije za izjavu, mi smo ovom prilikom razgovarali sa vozačima kamiona. Koliko dugo čekate već ovde? Od juče od 3 sata, posle podne. Znači još malo 24 sata. Da li imate možda informaciju koliko ćete još dugo čekati da bi prešli? Najmanje do granice još jedno 3 sata. Čekam jutros od 5 sati. Jutros. I koliko ćeš još dugo čekati da bi prešao granični prelaz? Ko zna. Pa ne znamo tačno šta je razlog, kažu da će zatvoriti u Bačku Palanku taj prelaz, da li su ga zatvorili ili nisu, i ovako je veliki problem pošto ima mnogo kamiona, ali mislim da mislim da bi na Batrovcima, znači na onom tamo prelazu, trebalo više traka da rade da bi mi mogli lakše da prelazimo, jer ne vidim drugu opciju. Stalno je ovako, kontrola radi ove izbeglice što su. Radi toga imaju pojačano kontrola i ide sporo po granicama. Ovdje sam u koloni ja jedno 4-5 sati. 4 sati već čekam na gužvata, tuka na Upaškac. Koliko ćete još čekati, da li znate, da li imate informaciju? Nema informacijama, sigurno danas nema da se mine. Čekamo evo 4 sati. Ovo je od sinoć bio isto toliko gužva i sate, ko zna dole koliko je. Da li znate možda šta je razlog? Pa ne znam šta je razlog, jer vidi se na kameru da ga Hrvati ne rade. Zbog duge kolone teretnih vozila, saobraćaj se od Šida prema graničnom prelazu Šid odvija jednom trakom, a policija reguliše tok saobraćaja. U želji da saznamo šta je razlog dugih zadržavanja, zvaničnim putem zatražili smo odgovor od nadležnih na graničnom prelazu Republike Hrvatske. Međutim, do zaključenja priloga odgovor nismo dobili. Vozači kamiona iz pravca Republike Hrvatske u Srbiju ušli su bez dužeg zadržavanja. Ja nisam čekao možda 10 minuta. Nema gužve tamo, odande nema kamiona. Ja dolazim iz Republike Hrvatske, tamo si nekih 5-6 do 10 kamiona, znači procedura je jako brzo, znači prošao sam za nekih pola sata. Za razliku odavde, ovo je haos. Na graničnom prelazu Batrovci za ulazak u Srbiju nema dužih zadržavanja ni za teretna ni za putnička vozila, a kada je u pitanju izlaz iz Srbije, za teretna vozila zadržavanje je do 6 časova.